Dobrodošli u novu epizodu podcasta 6. gimnazije. Ja sam Lara Ristić, a danas imam zadovoljstvo da ugostim našu bivšu učenicu, koja je danas DJ, Miju Cvetanović. Mija, drago nam je što si sa nama. Ćao Lara, i meni je mnogo drago što ste me pozvali i jedva sam čekala da se vratim. U redu. Sad, prvo bih voljela da se malo vratim u tvoje školske dane. Da li si te već tada naslušivala da će muzika postati tvoj put, da je to ono čime ćeš ti da se baviš? Da li su, na primjer, postojale neke školske žurke, sekcije ili jednostavno druženja gde si ti, da kažem, istraživala i taj, da kažem, ritam, miksovanje, da si se posvetila time, da te je to zainteresovalo na tim događajima ili kako je bilo? Ja sam generalno od malih nogu okružena muzikom. Moj tata je samouki, pijanista, gitarista, trenutno svira ukulele, tako da u kući je uvek neki zvuk, mama ne može da izdrži, ne znam šta je gore, moj bas koji gruva, znači cijela zgrada se trese, komši ne mogu da žive od mene, ili tatin ukulele. Ali da, ja sam išla i u osnovnu muzičku školu, svirala sam flautu, jedva sam nekako to završila, zato što sam jako brzo shvatila da ta muzika, to je ta vrsta muzike nije za mene. Klasična muzika, ja nismo baš bliski. Otišla sam na 3. čas i očekivala sam da ću svirati Lady Gaga na flauti, međutim profesorka je bila šokirana. Na kraju me mama nekako naterala da završim tu osnovnu školu, što mi je možda okej da imam neko predznanje za možda produkciju u budućnosti ili nešto tako. A što se tiče DJ-inga, prvi put sam otišla na rave pre 3 godine sa drugom kog sam upoznala baš ovde u 6. i ne mogu da vam opišem kako je to kada odete prvi put na rave. Stvarno je drugačije nego neka žurka u klubu i kad sam čula taj zvuk, znala sam da je to moj poziv i samo sam nastavila da idem i onda sam htjela da se oprobam u tome kako bi bilo da sam ja gore i da skačem sa ljudima. Pa lepo. A danas, mislim da dan danas si već imala zavidan broj nastupa, znači nastupala si na više mesta. Da li bi nam otkrila neke lokacije na kojima si nastupala i prosto možda istakla neke nastupe koji su ti bili posebni ili na kojima si se posebno dobro provela? Šta bi ti rekla? Pa, na primjer, tu je Drugstore, tu je KC Grad, to sam bila sa žurkom koja se zove From the Heart. Tu je takođe Pakao, to je jedna od boljih žurki koja je bila. Ja, pored tehna, volim i Afro House, tako da sam puštala na dosta matinea. Mogu da izvojim jedan od njih, Vronski, to je kafić na Vračaru. Pa lepo. I sad kad si spomenula Drugstore, mislim, to je baš poznato, to sam ja čula. Iako ja generalno ne slušam ni takav tip muzike, ni ne idem na takve nastupe, to je svaka čast. Hvala. Sad, takođe si završila i obuku za DJing ili ti za DJ-eve, kako već. Da li bi malo podelila sa nama kako je to bilo, kako si došla uopšte na ideju da ideš na obuku za to? Pa moja mama generalno ima fiks ideje, tako da šta god meni padne na pamet, ona će to da potraži i da mi nađe neku obuku, da li je to za keramiku ili evo sad za DJing. Išla sam u tu školu DJ-inga, međutim nije to naravno dovoljno da postanete DJ nakon te škole koja traje 6 meseci, ja mislim. A gde se nalazi? Na Dorćolu je škola. Znači ideš uživo, nije online? Da, naravno, pa morate da biste tipnete. To naučili, da, to jeste. Pa ništa, nakon što sam završila tu školu, obuku, šta god, mnogo sam se plašila da krenem, da puštam bilo gde i na jedan skroz neočekivani način sam uopšte krenula da se bavim time. Moja drugarica je slavila 18. rođendan nedelju dana pre mene i DJ na njenom rođendanu je bio užasan. I ja kad sam došla posle nedelju dana na svoj rođendan, rekla sam menadžeru, molim vas, kao je li ima neki normalan DJ, bio je stvarno užasan. Na istom mestu stoje? Da, na istom mestu i menadžer je rekao, ako ti znaš bolje, dođi i ti puštaj. On je očekivao da ću se ja javiti, ja sam se javila i tu sam radila 2,5 godine. Koliko god to zvuči banalno puštati na 18. rođendanima, meni je to dosta pomoglo, prvo oko samopouzdanja, drugo da prepoznam šta ljudima odgovara, jednostavno da ih pročitam šta je okej u kom trenutku. Ja sam do sad puštala sigurno više od 150 puta, ako ne i 200, tako da to mi je dosta pomoglo, čak i ako to nije moj žanr muzike, sad sam krenula ove godine da puštam ono što ja volim malo većoj publici.
A kad si to rekla da si radila na 18. i da li bi ti stupila u kontakt sad sa tim, da kažem, sa tom osobom koja slavi rođendan? Da li si se nekako povezala sa njom ili njim, šta da puštaš, kako si pravila te mikseve, pošto si već spomenula to nije tvoj žanr, što ja mogu da pretpostavim jer si već rekla uglavnom šta ti voliš, a svi znamo 18. baš nisu takvi, mislim ima retkih izuzetaka, pa ako bi samo malo bolje objasnila kao kako, da li ti je to čak bio možda i neki izazov, premda da si, da kažem, nova u čitavom ovom poslu. Da, ja sam se mnogo plašila. Prvo, kad sam tek kretala, uopšte nisam znala ništa od muzike što se pušta na 18. Pa zavisi kako kad i kako gde, pošto trenutno radim u drugom klubu, nekad se desi da mi se slavljenica ili slavljenik jave ranije i kažu mi šta žele, šta ne žele, nekad se to desi na dan rođendana, otprilike se dogovorimo, ali uglavnom znam otprilike koji je tok, svuda je slično, tako da, naravno ispunjavam želje, ne znam, postoje DJ-evi koji ne žele da puste. Da, to sam ja isto videla. Ali opet, nije moj rođendan, meni je stvarno sve jedno, čak mi možda i lakše ako znam šta neko želi, onda posle toga pustim nešto slično. Tako da, ne znam, to mi je stvarno dosta pomoglo i mnogo mi je značilo. A sad već kad smo kod toga, povezivanje sa publikom i sa tvojim, da kažem, klijentima, mnogi kažu da je DJing istovremeno i umetnost i psihologija. Koliko je važno da ti u stvari pročitaš tu energiju publike, da znaš kad koju pesmu da pustiš? Da li si imala trenutke da si se povezala sa publikom i rekla kao aha, to je to, vidim da im se ovo sviđa, ili obrnuto? Da li je bilo takvih trenutaka? Šta si radila u tim trenucima? Pa vremenom se to, jednostavno dobijete osjećaj šta kome odgovara i na tim 18. rođendanima retko gde se ne povežem s publikom, to je uglavnom kada su svi na telefonima i neće da skaču, to nije do mene, to je već do njih, ali uglavnom se stvarno povežem i ne znam, jednostavno imam taj osjećaj i vremenom se to nauči, ne znam kako, imam to nešto, ne znam. Da li postoji neko mesto na kom si nastupala i želela bi da se vratiš tu, zato što, eto, prosto ti je ostavilo neki specijalan utisak? Naravno, za sada moja omiljena žurka na kojoj sam puštala, to je bilo u Paklu, zato što je bilo dosta mojih prijatelja i puštala sam stvarno ono što ja volim. Međutim, najbolja lokacija, to je najbolji klub, mesto, to je definitivno KC Grad i bit će u budućnosti žurke tamo i mnogo sam srećna zbog toga. S obzirom da sam tek ove godine krenula da puštam u javnosti, to je za malo širu publiku, ja sam svoja top 3 mesta ove godine uspela sam da puštam na njima, znači to je KC Grad, Drugstore i sad će biti Ljubimac 17. decembra. U Ljubimcu, stvarno? Da. Biće rođendanska žurka, pošto meni je rođendan i onda puštam kao isto vreme, tako da dođite. Eto, super. Ja znam, moja baš dobra drugarica stalno ide u Ljubimac i ne znam da li si tamo još nisi imala nastup. Ne, evo imam sad za par dana i bit će još, ja mislim, 2 uskoro, ali to ne sam još da otkrijem jer nije javno. U redu, a je li ima neko mesto, ne mora da bude u našoj državi, mislim, ni u našem gradu, gde bi volela da nastupaš jednog dana, da imaš neku specijalnu želju? Naravno, ja bih puštala bilo gde, stvarno, zato što volim i stvarno želim da što više ljudi čuje taj moj zvuk, ali evo, na primer, sad moja najveća želja trenutno je Berlin. Voljela bih, na primer, Radio Rudina, možda sledeće godine, da snimim set za njih. Pošto ja sam stvarno proputovala dosta mesta, bila sam i u Beču na revovima, i u Parizu, i u Berlinu i stvarno Berlin mi je za sada omiljeno, da. A jel si imala prilike možda da nastupaš sa još nekim DJ-evima zajedno, da li to uopšte može, nisam upućena, ne znam baš, ali jel si imala prilike jako? Kada puštaju 2 DJ-a istovremeno, to se zove back to back. Za sada sam imala jedan back to back sa Emom, zove se Azula, njeno DJ ime. Puštali smo zajedno u Drugstoru. I bilo je zanimljivo pošto ona je jako talentovana i jako ima specifičnu muziku, jako je unikatna
i moja i njena muzika su skroz drugačije. Ne poklapa se. Uopšte. I onda kad smo puštala back to back, bilo je prilično zanimljivo jer nikad ne znam šta će biti sledeće i ljudima se stvarno svidelo, što je zapravo najbitnije. Biće još jedan back to back uskoro sa jednom osobom koja ima sličan music taste kao ja, tako da to jedva čekam. Mislim da će biti lagano i fenomenalno i da će se uživati. U redu, pa lepo barem si mu najavila sada. A da li postoji neki muzički san koji bih ti htjela da ostvariš, znači neki festival, mislim već si spomenula, ali ovako pitam ponovo, neki festival ili neka saradnja, znači taj neki back to back ili jednostavno da napišeš da pustiš svoju autorsku produkciju negde. Da li postoji nešto što bi voljela da Što se tiče produkcije, to mi je svakako u planu. Htjela sam da krenem sledeće godine u jednu školu, međutim planiram da idem na work and travel. A ta škola traje 2 ili 3 godine, nisam sigurna. Je li ovdje u Srbiji? Jeste u Srbiji, tako da neću moći sada da se posvetim tome. Svakako je tu negde, voljela bih naravno svoju traku i imam ideje, samo sad to treba staviti u program i napraviti, to još ne znam. A što se tiče ovako festivala, pa ne znam, kod nas, na primjer, voljela bih da puštam na Music Reactionsu, to je po mom mišljenju najveća možda žurka kod nas, možda i malo šire, ali sad ovako neke ogromne festivale i još ne razmišljam o tome jer sam tek krenula opet. Sad, moram da te pitam, kako ti se čini lokalna klubska scena? Šta ti misliš, šta joj nedostaje, šta je dobro kod nje? Šta bi ti rekla? S obzirom da sam stvarno iskusila revove i u inostranstvu, naša klubska scena je fenomenalna i sve je bolje i bolje iz godine u godinu. Sjećam se kad je Music Reactions bio u Drugstoru, sada je u Hangaru 150 puta kvalitetnija žurka. Pored Music Reactionsa ima gomilu novih žurki, stalno su poznati DJ-evi kod nas. Svakog meseca možete naći neku jako kvalitetnu žurku, tako da mislim da je za sad ništa nedostaje. Mislim da ono što nedostaje to su neke male stvarčice koje će svakako doći vremenom i stvarno je super. Uvek možete naći neku žurku ovde. Pa jeste, imam ja takav utisak i što vidim po internetu i na storijima i na društvenim mrežama, tako da. Stvarno noćni život je fenomenalan. Pa ja sam negdje pročitala da je naš noćni život zapravo u top 100 ili top 10. Tako sam nešto vidjela, sad pričam napamet, ali nebitno. Sada, imam kratko pitanje za kraj. Da možeš da biraš, šta bi preizabrala? Mikonos ili Ibicu? Moj odgovor je Berlin. Berlin? Mislim, prvo bih naravno turistički otišla na Ibicu, voljela bih naravno, ali još ne razmišljam o puštanju tamo, na primjer. Naravno da bih htjela, ali za sada bih ja da ostanem sa svojim odgovorom, to je Berlin. Planiram da idem na master u Berlin, da učim, ali zapravo ću da puštam muziku, ja se nadam, tako da Berlin, to je moj odgovor. Lepo. A danas kad si se vratila u 6, kako ti se čini? Baš mi je lepo. Nekako, nemam više taj pritisak. Jel ti nostalgično? Da, nemam više taj pritisak 7. čas kontrolni iz matematike, nego jedva čekam da se sad ovo završi i da idem da pozdravim profesora Tomislava. Mog razrednog. Da. Tu je. Ima prvo da čas. Fenomenalno. Jedva sam čekala da se vratim. Htjela sam da dođem, ali nikako da stignem. Tako da, ovo je super prilika. Eto, imala super priliku da dođeš. Mije, hvala ti što si bila danas sa nama i što si podijelila svoju priču. Mi ti želimo sve najbolje u budućnosti. Uvijek je inspirativno čuti kako neko od naših učenika pronađe svoj ritam i nastavi da ga prati. Hvala svima koji ste bili uz nas, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.